I veliki pozdrav svima, evo, u ovo, da kažem, lepo vreme, kad je toplo, što bi Grci rekli, že što, znači toplo, snimamo jedan klip, znači ovdje je hladovina, merak za snimanje, dušu dao što se kaže. Sad, neko bi ovo nazvao tehnologijom, ali možda i nije, jeste jednostavno nešto za kompjuter sam teo da prokomentarišem, jer mnogi ljudi ili deca, kako da kažem već, pričaju o kako je najpravilnije ugasiti kompjuter. Sad, nije ovo tema neka glupa, ovo je jednostavno nešto dosta bitno i značajno je jednostavno da sačuvate svoj računar. Ima oni koji gase kompjuter normalno, znači shutdown, uz pomoć miša, znate već kako se gasi kompjuter, da vas sad ja ne učim tu, jer nisam ja nešto za tehnologiju, ali nešto sam teo da prokomentarišem. A ako gasite kompjuter već na dugme, trebalo bi da pipnete samo dugme, da ne bi došlo do greške pri podizanju sistema. Ali ako zadržite, tu može već da nastane problem, jer, evo, sad ću ja to da uradim. Evo, nadam se da vidite računar. Tako. Sad pipnem dugme. Nadam se da ste vidjeli. Normalno se ugasio računar, ovako kad držim dugme, odmah ugasi se momentalno, znači nema uopšte bez procedure. Ali uvek treba da ima neka procedura pri radu računara, znači nije dobro da mi s računarom bilo kako postupimo, i to je dosta bitno za održavanje jednog računara, jednostavno kako uključiti i ugasiti računar. Pričat ćemo nešto i obimnije, imamo jednu recenziju da radimo ovog štampača, sad imamo ovu spravu za vežbanje i to ćemo da pokažemo, jednu spravu za vežbanje, evo. Ne mogu baš lepo da uhvatim, ali bit će i te recenzije. Nadam se da ste shvatili pouk ovog klipa. A jedino kada koristimo ovo, kada trebamo da zadržimo ovo dugme, je kada skroz zablokira računar, jedino tada. Ali gledajte da normalno gasite računar, da se ne pridržavate svega toga, nego da pravilno postupite jednostavno. Hvala puno na gledanosti, vidimo se u sljedećem klipu.